Zdravo svima kraj malih ekrana. U današnjem izdanju emisije vas vodim u Kupinovo, gde ćete upoznati vlasnike Udruženja za zaštitu i prava životinja Klempa. Moja sagovornica Jelena će vam ispričati sve što treba da znate o ovom divnom udruženju, kao i o njihovoj bezuslovnoj ljubavi prema psima. Međutim, nisu psi jedini članovi njihove porodice. Imamo još jedno iznenađenje za vas. Zato ostanite uz nas. Zdravo, Jelena! Dobar dan, Anastasija. Da li sam to na pravoj adresi? Jeste, kod Klempe. Zdravo, kako ste? Evo, dobro je. Je li ovo Klempa? Jeste. Zdravo, Klempa, ćao. Daj šapu, Klempo. Daj šapu. Ajde, daj šapu. Ajde. Daj šapu. Ubrazio. Možda će postupiti. Znači, od Klempe je sve počelo. Jeste. Vi ste u udruženji Klempa. Udruženje za zaštitu i prava životinja Klempa iz Zemuna. I zbog nje je udruženje otvoreno. Jer su mnogi, zove se Klempa, jer mnogi su slični njeni sorti. Pre koliko godina je nastalo udruženje? 2014. godine, međutim ja se cijel život bavim psima, volim pse, spašavam pse, supruga sam takođe birala koji voli životinje, umira sam mu donela ženkicu koja je živala kod mene. Pit bula, tako da gde je rekao da ne može, verujte mi da se ne bi udala za njega. Verujemo se potpuno. Znači, ta ljubav vaša prema psima se i vidi. Ajde za početak da čujemo Klempinu priču. Koliko ona ima godina i kako je ona došla kod vas? Klempa ima po našoj nekoj pretpostavci oko 12 godina. Znači, imala je oko dve, da kažem, kad smo je našli. Živela je u ulični pasi, da kažem, bila. Ljudi su brinuli, komšije kod mog oca o njoj, međutim, nestala je posle nekih, recimo, 3 meseca. Rekli su mi, samo veterina Beograda je uzela. Ja sam je tražila godinu dana, nisam odustala, nije bila čipovana. Kad odete u prihvatilište gde ima 1500 pasa trobojnih, mislim, niko neće da me pusti da uđem da je vidim. Onda sam je bila na sajtu veterine Beograd, odmah smo sutradan ujutru otišli i rekla sam, ona je moja. Posle možda godinu dana smo otišli i zahvaljujući njoj otvorili udruženje za zaštitu i prava životinja Klempa. Da svi imaju ovako srećnu sudbinu, da nema napuštenih pasa. A ona je jedan od vernijih, posle ćete upoznati i Vukicu koja je 2 puta udomljena, međutim, ovo puta je bežala i ostala je kod nas. Tako je, tako je. Ona ima oko 10 godina, uglavnom su to sve stariji psi, neudomljivi, rasni, vlasnički, odbačeni, napušteni, slepi, bolesni. Vidjet ćete. Bolesni. Jesu i dalje u tom stanju ili ipak kada dođu kod vas, oni se prosto poprave? Ne, drugače. Osete ljubav i osete da su voljeni. Njihovi sreće, ja mislim da nisu nikad tako živeli. Uglavnom, odgojivači ih drže radi zarade. Prosto su se i plašili, čak i kad hoćemo da ih pomazimo i da ih uzmemo, sve su bežali. Međutim, sada ne vezali su se i kada me pitaju zašto ih ne udomljavam, ne mogu. Znači, kod mene ako ostane pas duže od 1-2 dana, ne mogu. I onda ne razumem ljude koji kupe psa, drže 3, 4, 5 godina i izbace samo na ulicu ili, ne znam, daju ga u azil. Srbija nema azile, Srbija nema ni prihvatilište, Srbija ima logore smrti, nažalost. O tom odgovornom vlasništvu ćemo posle malo kasnije pričati. Ja bih sada htela da vidimo malo dalje u dvorištu i ostatak ekipe. Ajmo, izvolite. Ajmo, Klempo, idemo. Ja ovde vidim aklimatizovane prostorije i čujem kuce. Da li možeš da nam kažeš ukratko šta ovde ima? Ovo je nešto što je trebalo da bude hotel za pse. Dobro. Međutim, ja sam to napunila sa napuštenim psima. Osposobila sam im da imaju život kakav nisu imali tamo gde su bili. Digla sam kredit, naravno, da bi to sredila. Kupila sam jednu klimu, drugu klimu. Imaju te peći, ogradice. Pošto ih je malo više, imamo slepog maltezera, slepo pudlu. Ovde su mešanci.
uglavnom... Sad ćemo da vidimo šta se nalazi u ovim drugim prostorijama. Ovo je Klempina ekipa, znači to su Klempine drugari. Vidimo da on to sve čuva kako treba. Ona, devojčica, ona. Ona, izvinjavam se, Klempo. Može, naravno, ajde da vidimo. Ne bojte se ništa. Klempo, ajde, Đuro, Nico, pusti, pusti. Dođi, ajde, polako, pusti švrću. Mico, dođi. E, ovo je Klempi, dođi vamo, Klempice. Ovo je Klempina naslednica, nju smo udomili. Odi švrću. Mico, polako, dođi, Klempice. Vukice, dođi. Vuko, idi donesi keks da im dam. Dođi. Nju sam pokupila na autobuskoj stanici jedno jutro. Klempice. Daj na Stasi, daj ne dave, daj na Stasi, da, da. E, to je Vukica pobegulja. Aha, nju kako mislite pobegulja? Dva puta smo udomljavali i pobegla je od udomitelja, dve različite porodice. I ostala je kod nas, evo već 10 godina kod nas. I nećemo je, mislim, nikome... Da. Nema toliko jelena koji bi uzeli ovaj starije pse. Dobro, možda je sudbina da baš ostane kod da vas ostane jelena. Da, ostane kod nas, tako. A koliko tako. Pasa imate trenutno u prihvatilištu? Udomili smo preko 350 od 2014. Da. Godine. Ugovor, znači, u stvari mi je zato i trebalo udruženje zbog pečata. Da. Ovaj, ugovor o odgovornom vlasništvu. Trenutno je sada 26, 27, ne brojimo, prestali smo da brojimo. Imamo jedno 4-5 pasa koji se udomljavaju. Tako da ovaj njih ću vam pokazati, pa eto, ako neko bude želeo, postavila bih svoj broj telefona da se javi. Naći će oni svoj put do vas ako bude želeli. Neko bi kada vidi ovo rekao, upa vi super živite, ovo je hotel za pse i ostalo, ali to zapravo nije tako. Nije tako, ovo je sve zahvaljujući, ja sam zaposlena, suprug je zaposlen, digla sam kredit, ovde je bila garaža sa metalnim vratima, sad su PVC vrata i PVC prozori, takođe ovde isto. Nisam od onih koji drže psa u neadekvatnim uslovima, ne mogu ih u kući, naravno, jer ih je mnogo, ali sam ovo uradila da bi imali uslove za život, da im leti bude hladno, zimi da im bude toplo, tako da ima tu još da se radi, fasada, to ćemo na proleće kada vratimo ovaj kredit, kada budemo refinansirali i uzeli drugi. Toplo im je, tu je njih 7-8, bilo ih je i 15-16, ali su oni udomljeni. Planirala sam da napravim hotel za pse, kada ljudi idu na godišnji odmor da čuvam. Da može da se ostavi pas. Tako je, tako je. I onda bih od tog novca imala da hranim pse. Da li zaista iz svakog psa uspete da udomite, da mu nađete novi dom? Ja sa svim udomiteljima ostajem u vrlo korektnim odnosima, ostajemo prijatelji, sa nekima smo kućni prijatelji, nekima čak zaboravim ime, ali ne zaboravim psa, šalju mi slike, snimke i udomljavamo Beograd i okolinu. Znači nigde, do 80 km recimo, da ja mogu da odem da obiđem psa, inostranstvo i ostalo me zaista ne interesuje. Kad ja nemam, Mico, Mico, čuvar kućo, odi čuvar kućo, dođi kod mene, odi, dođi. Tako da me apsolutno inostranstvo ne interesuje, jer postoje i te priče da švercerske ture za razno razne usluge, laboratorije, hrana i tako dalje. Mislim, to se i ovde kod nas pojavilo. Da. Eto, ali Beograd i okolina i zaista svi su živi, zdravi, srećni. Hvala Bogu. Drago mi je zbog toga. Mica ostaje kod nas, Vukica ostaje kod nas. Uglavnom, kažem, 4 psa sad trenutno ovde, ali nažalost uvek ima. Mislim, pogotovo kad me pozovu pa kažu, ali imate male bele. To mi je žalosno kad traže, oni ne znaju koliko je ovaj pas pametniji i koliko je zahvalniji, nego pokazat ću vam, vidjet ćete psa koji je kupljen. Aha. On je spašen, on je jedan razbaženi badi, jedan razbaženi ovaj pas, a ova, evo vidite sam.
Evo ga je Laki naš. Koja je Lakijeva priča? Laki je pronađen sa dva meseca u kanalu. Koje mesto bilo? Sad se ni ne sećam. Ub, negde, da. Slep je bio. Mičko. Mička čeka kastriranje. Nađen u kanalu i ljudi su nas pozvali. I kao mislimo da je pudlica, ali je slep. Ne znamo šta da radimo, komšija hoće da ga vodi kod veterinara da ga uspava. I meni je bilo žao, uzeli smo ga, evo on ima 7 godina. Sedam godina? Da, joj se idi donesim Makija. Maki je maltezer, slep, on ima 8 godina. Jesu toliko tako, i već kod vas? Kod nas, da, da, od 12. I kakav život vode? Pa, Maki se mnogo bolje snalazi. Dobro. On se mnogo bolje snalazi, a Laki prati sve. Oni idu na glas. Da, da, da. Oni idu na glas, ne vide. Obzirom bukvalno, da su slepi, ništa im ne fali. On je imao tumor testisa, njega smo operisali, a Laki ne, Laki je, da kucnemo drvo, zdrav. Kao što sam rekla, ovi razigrani psi nisu jedini članovi njihove porodice. Upoznajte Čikitu. Ajde. Jelena, ovo je Čikita. Yes. Mene jako zanima njena priča, kako je ona stigla kod vas. Ona je pre jedno 3 meseca bila objava na društvenim mrežama na Facebooku da Zemunka traži dom posle 19 godina. Naravno, mi Zemunci spašavamo svoje i odmah smo se javili. Devojka Jelena nam je ispričala situaciju, mora da se zatvori konjički klub, u stvari se sele. I svi su je živi zvali, pitali su da li je radni konj i tako dalje i tako dalje. Ona je bila u školi jahanja, uglavnom su deca je jahala. Kod nas ne služi za to svrhu. Kod nas je da sedim u dvorištu, da je gledam, da je hranim, da ona pase. Rekla bih da imate najlepši pogled iz vašeg dvorišta. Jeste, tako je, tako je. Stara je 19 godina i penziju će odživeti ovdje kod nas. Da li si nekada već ranije imala dodir sa konjima? Ili ti je to prosto bila želja? Želja mi, san mi je bio da imam konja, pse, dvorište. Znači, eto, sad dobra je da kažem, nije zahtevna, nije agresivna. Naravno, Jelena vlasnica nam i izađe u susret, pomogne nam i oko sena, oko piljevine. Ali nema toliko obaveza oko nje, nije kao pas da je nemirna, pustimo je ovdje, ona ima na raspolaganju 18 stari, planiramo i da je šetamo malo do Obetske bare i tako malo smo je razmazili. Kakav je ona član porodice, da li se lepo slaže sa kucama? Nemaju dodira, gledaju se samo ovako preko ograde. Prvo su se oni plašili ko je sad to došao, međutim, navikli su da je ona tu i ona je ogluglala na njih. Ona živi tu sa 3 koke i njih smo spasili, to su one koke nosilje, pa smo i njih spasili. Nisu nikad živjeli sad na onim kavezima i onim hangarima, ne znam kako se to sve već zove, ali evo i one uživaju sa njom. Košenje nam nije potrebno, lepo nam je ovo sve sredila, tako da... Malo smo je samo izgleda više, ja sam je više razmazila, suprug, ne on je koliko toliko autoritet. Jelena, ko je ovo kod tebe u krilu? Ovo je naš drugar Maks, mi smo ga tako nazvali. Udomljen iz prihvatilišta veterine Beograd, nažalost, napušten, pronađen na ulici, veterina Beograd ga je pokupila, nema čip, ne znamo ko je vlasnik, inače je operisan. Mi smo ga udomili. Koliko je star Maks? Pa oni kažu od 12 do 14 godina. To je dosta godina. Jeste. Ja sam zbog drugog psa išla u veterinu Beograd i onda smo drugarica i ja ga vidjeli tamo u Buksiću i pitali smo da li za udomljavanje. Rekli su, star je, vamo tamo, šta će vam... Ja kažem, pa baš zato što je star, dajte mi da proživi penzionerske dane kod nas. Na najlepši mogući način. Tako je, tako je.
I operisali smo ga, nažalost, ne znamo ko je. Imao je kilu koja je probila trbušni, sad ja neću baš veterinarski reći, ali trbušni zid, pa je upao negde među karlicu, ali sve to moralo znači da se seče, da se operiše. Bio je rizik za anesteziju, obzirom da je star pas i svi su rekli zašto to radiš, zašto ga ne uspavaš. Ja nisam bog i ja ne odlučujem ko će koliko da živi. Ništa nismo mogli da izgubimo. Nisam želela da budem ubica. Iako su rekli nećeš ti ubiti nego veterinar, ja sam nalogodavac u tom slučaju. Ovako smo probali pola-pola, ako se ne probudi, bar smo nešto pokušali. Mi smo uspjeli, Maks je operisan. Pre koliko je operisan? Operisan je pre... To ima tri nedelje, tako, dve, tri nedelje slagaću vas. Isprimao je sve terapije, trenutno nosi, da kažemo, gaćice, pošto ima nezgodan malo duži rez koji mora da se i čisti, tri, četiri puta dnevno. Inače, dekica u ekstra kondiciji, trčkara, srećan. Videli smo malo pre, kako se oporavlja, kako se nosiće? Super, jede, znači sa drugarima trči, najglasniji je, to moram da kažem da je najglasniji tamo. Žao mi je samo što ne znamo, žao mi je što ne znam ko je, ne mogu da kažem lik, čovek, biće. Znači, žao mi je što ne znam ko je osoba koja ga je izbacila na ulicu, samo da vidim na što liči ta osoba bez srca i duše. Znači, pretpostavljam da je znao vlasnik da je pas bolestan, ali da nije teo da troši novac, iako mu je on bio odan ovoliko godina, ostavljen izbačen. Jeste, jer ipak je on već imao sigurno 12 godina kada je izbačen na ulicu. On je od 8. juna bio u veterini Beograd. 8. juna su ga oni i našli, znači ove godine. Mi smo ga udomili 21. juna. On je sada čipovan, on je kastriran, operisan, ima svoj pasoš. Ovo su svi... Ovo je odgovorno vlasništvo, evo. Mi čak i za konja imamo pasoš. To se zove odgovorno vlasništvo. Nama ovo nije bitno, iako su nam dali za one čivave koje ste videli, pinča i tako dalje. To nam zaista nije bitno. Ovo nam je bitno zbog zakona. Svi su oni uredno vakcinisani, čipovani, sterilisani, kastrirani. Problem je što Maks je početak i kraj. Maks je rođen u nekoj odgajivačnici, kupljen od strane nekog čoveka koji ga je gledao ovoliko godina i Maks je izbačen na ulicu, nečipovan i nekastriran. To se zove neodgovorno vlasništvo. To sam htjela da vas pitam. Kako se stvara to neodgovorno vlasništvo? Ako ja kao udruženje moram da budem registrovan u agenciji za privredne registre, tako isto mora biti i odgajivačnica registrovana u agenciji za privredne registre, ali takođe i pri upravi za veterinu, da mora da ispunjavati posebne uslove za odgoj pasa, za kontrolu pasa. Vi ćete sad recimo uzeti iz neke odgajivačnice, lupam u Ćupriji, ja ću kupiti negde u Vojvodini, ispostavit će se da su oni u krvnom srodstvu. Znači, ovi rodovnici i sve ovo, to sve mora neko da kontroliše. To ovde niko ne kontroliše, oglasi su puni, 50 eura, 100 eura, neko kupi, dete se izigra, izbaci na ulicu, lakše im je nego da... Lakše mi je da prebole 50-100 evra. Kao što, na primjer, Maks dođe kod vas, zašto mislite da ljudi izbacuju svoje pse na ulicu? Neće obaveze, neće odgovornost. Hoće da idu na more, neće da zbrinu negde psa, da ostave neki pansion, recimo, kod prijatelja ili da povedu jednostavno psa. Sele se. Ne postoji. Znači, meni to nisu nikakvi problemi. To su meni samo izgovori. Šta bi po vama bilo rešenje? Da se ovo više ne ponavlja. Rešenje je sterilizacija vlasničkih pasa. Znači, ako želite da budete odgajivač, otići ćete upravo za veterinu,
registrovat ćete vašu odgajivačnicu. Odnosno čipove. Da, registrovat ćete vašu agenciju pri agenciji za privredne registre i plaćat ćete porez ovoj državi. Imat ćete knjigovođu, finansijski izveštaj, sve apsolutno isto kao ja, s tim što ja nemam nikakvu zaradu. Ne ja, nego mi koji se bavimo ovim. Znači, registrovani smo. A ako želite da imate Maksa, a želite da ga parite sa nekim, s mopsom, morate biti registrovani, znači kao odgajivač. A ne sad, ja imam ženku, vi imate muža, ajde sad da pravimo pse, štence, da prodajemo 50-100 eura. Znači, zna se šta je odgajivač, zna se koji odgajivač ceni svoju ženku i svog mužjaka i po kojoj ceni se prodaju štenci. Tamo gde vidite da je 1000 eura štene, znajte da je to kvalitetno štene. Ja ne delim pse na kvalitet i ne, ja njih sve volim. Ovi kod mene su, kako je jedan veterinar rekao, krševi, ali ja mu je krševi ne bi dala za 10 onih od 1000 eura, jer evo po maks vredi 450 eura i njegova operacija. Recimo, šalim se naravno, ali u suštini vlasnički psi, znači oni trebaju da se čipuju, da se sterilišu, ženke, mužjaci kastriraju, jer danas, sutra kada taj vlasnik izbaci psa, mi ćemo očitati čip, videti ko je vlasnik i debelo ga kazniti. Sve to stoji u zakonu i Srbija ima odličan zakon o dobrobiti životinja, ali ga ne primenjuje. Malo ranije smo se i dotakle te teme da vi zapravo nemate pomoć od države, ako sam dobro shvatila. Tako je. Vi sve sami radite i plaćate sami. Tako je. A da bi vi mogli da nastavite da radite ovo što radite, što je predivno, da li vam je potrebna neka pomoć od građana? Suprug i ja 98% sami finansiramo. Sve onih ostalih 2% su naši prijatelji, hvala im. Sad sam videla kada smo Maksa operisali, bio je apel, zaista smo se borili stoički da skupimo za operaciju, nedostaje još malo nešto novca, ali potrebna nam je hrana za pse, obzirom da ide zima, potrebna su nam ćebad, jorgani, jastuci, znači sve što ljudima ne treba. Ali prvenstveno nam je hrana, zatim sredstva za čišćenje od unutrašnjih i spoljašnjih parazita, vakcine protiv zaraznih, to sve iziskuje novac, troškove, veterinar već imamo dug od njega, sramota nas je da i to tražimo na crto, što bi rekli, ali postoji račun udruženja, može se naći također na stranici udruženja Klempa. Pa eto, ako ima dobrih ljudi koji cijene naš trud i shvataju celu ovu priču, jer ovo je naš, nije smisao života, ovo je naš način života. Da pomažemo slabijima. Eto. Nadam se, a i skoro sam sigurna da ćemo naći prijatelje i ljude koji su dobre volje. Za kraj bih voljela da čujem, da li Maks ostaje kod vas? Naravno. Ili ipak traži novi dom? Naravno. Ostaje Maks kod nas, dok živi svoje penzionerske dane onako kako dolikuje svakom živom biću. Predivno. Želim puno sreće Maksu. A za naše gledaoce, još jednom samo da spomenemo, vi takođe imate i kuce koje jesu za udomljavanje. Tako je, tako je. I možda se baš i nađe neki gledaoc koji je zainteresovan. Pa samo da spomenemo kako oni mogu da dođu kod vas. Mogu da nas nađu na društvenim mrežama, na Facebook stranici Udruženja za zaštitu prava životinja Klempa. Ja sam Jelena Dragutinović, mogu ju lično, znači na mom ličnom profilu, ili na telefon 063-658-703. Trenutno imamo 4 psa. Teško mi da se odvojim, razmišljam koliko. Vidim da je to sve teško. Znači 4 psa imamo Mićka, Mašu, Micu. Iz ovog četvrtog ćemo razmisliti da li ćemo ga dati, ali u suštini znači mogu da dođu, da pogledaju, da vide. Naravno, ugovor o odgovornom vlasništvu se potpisuje, sterilizacija, čipovanje, kastriranje se podrazumeva. Beograd i okolina do 80 km da mi možemo da obiđemo, proverimo i tako dalje. Predivno. Jelena, hvala vam puno što ste nas danas ugostili i što ste nam dali priliku da vidimo vaš rad i trud izbliza. Nadam se da se vidimo u sledećem priliku. Hvala vam puno. Izvolite, uvijek dođite. Hoćemo sigurno. Hvala. I našem druženju je već došao kraj.
Nadam se da vam je ova priča o udruženju Klempa bila zanimljiva. Volela bih i da pomenem da je ovakvim udruženjima pomoć preko potrebna i da su njima sredstva poput hrane i zaštite protiv parazita uvek dobrodošla. Ne sumnjam da već znate kako da dođete do njih. Hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u ponedeljak u isto vreme. Doviđenja!